Я самому не могу. О, мамо, как ты нас так отдурил. Не, як ты, як ты, як ты. Не сам як, а мамо, это якчо, якчо. И он дига овако джуз, и овако, цокник. Мама уже радикал. А? Радикал, но и пейк. Сто више пейк се ради до пейк за ринг. Сто више пейк се ради, а нема зубе, значи има више очи него зубши. И он дига, сто више пейк, радикал. Сто више пейк. Нема ништа лепше него да чека то ми не пойтке. И игре стало да соби, а те соби се чекам. А држи неки сок од 2 литра, дакле му снаги има да ги стави точени стиле. Ај жубани, да ви го не знам, сок од 2 литра, брате, овај не има. Онај да разтвара. Онај собствени сок. Ако е радикал, да се радикали у вазбука, у елегарно онда. Е, то су слободни радикали. Да, слободни радикали. Оте где е бамали, те су сок од 2 литра направи. Е, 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 како е бре ово приватизација, ове чварци прави. Е, чварци Да, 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 да